Belgija je prva članica Evropske unije koja je uvela četvorodnevnu radnu nedelju. To ne znači da će radnici raditi manje sati, već da mogu da biraju da rade 4 dana nedeljno po 9,5 sati. Ova tema postala je aktuelna još za vreme pandemije koronavirusa, pa je u Velikoj Britaniji i u Sjedinjenim državama u toku testiranje efikasnosti rada 4 umesto 5 dana nedeljno. Da li ovakva uredba više odgovara poslodavcima ili radnicima? Da li postoji mogućnost da se uvede možda i u Srbiji? To pitamo naše gošće Svetlanu Budimčević iz Unije poslodavaca Srbije i Ranko Savić ispred Asocijacije nezavisnih sindikata Srbije. Dobro jutro, dame, i dobrodošle. Hvala vam što ste ovdje. Dobro jutro. Pitamo vas, dragi gledalci, da li ste za manje radnih dana, a duže radno vreme? Vaše odgovore pošaljite na brojeve na ekranu, a takođe na jutro.prva.rs vaše komentare na ovu temu. I Svetlana, hajde da krenemo od vas. Šta kažete na ovu uredbu belgijske vlade koja zapravo radnicima omogućava da odaberu da li će raditi 4 ili 5 dana nedeljno i u skladu s tim imati duže ili kraće radno vreme? Kakva je odluka iz ugla poslodavca? Belgija je, moramo odmah reći, mala kraljevina u okviru Evropske unije koja je veoma razvijena. Oni su i osnivači Evropske unije, tadašnje zajednice za ugalj i čelik, sa veoma visokim dohotkom, sa uređenim sistemom, visokim životnim standardom i razvijenom tehnologijom, automatizacijom. Nemaju toliko sad više proizvodnje, više su bazirani na turizam, sofisticiranu tehnologiju. U svakom slučaju, ova debata se vodila od februara, marta meseca, kao što ste i vi u najavi rekli. Doneta je uredba, ali moram da kažem da je ovo nije obavezujući i za poslodavce i za zaposlene. Da, u svakom slučaju ideja je da zaposleni može svom poslodavcu da predloži ovakav način rasporeda radnog vremena i poslodavac, ukoliko to odgovara, svakako razmotriće i uzeći u obzir, odobriće ili ne, ali ukoliko odbije ovaj zahtev zaposlenog, dužan je da pisanim putem odgovori. I koje bi bilo obrazloženje da ne odobri? Zbog čega to ne bi odgovaralo poslodavcima? U radnom pravu, mislim, uopšte u poslovanju je na poslodavcu da organizuje svoje radno vreme. Sad sve zavisi iz ugla poslodavca. Pa zavisi i, mislim, iz koje ste vi branše, delatnosti, zavisi od trenutne situacije, od potreba posla. U svakom slučaju, poslodavac mora na najekonomičniji način, svako se vodi tom nekom ekonomskom komponentom, da organizuje da se u određenom vremenskom periodu najkvalitetnije uradi određeni posao. Dobro je da se konsultuju zaposleni. Naš zakon o radu ima malo drugačije odredbe. Ta mogućnost je određena, ali samo, mislim, u izuzetnim slučajima, vi biste, kao što ste rekli, slučaj Belgije, znači tamo je radno vreme ponuđeno da može da traje 4 dana nedeljno, ali ostaje isti broj časova. Broj sati, radi. A kažete samo, eto, na tom belgijskom primjeru, poslodavac mora da ponudi svojim radnicima, svim radnicima, da oni prihvate ili kako? Kako dolazi do toga? Koliko smo mi pročitali informaciju, mislim, znači, činjenica je da je doneta uredba, zaposleni je taj koji može da predloži. U svakom slučaju ne bi bio problem da i poslodavac predloži ukoliko to smatra da će se doprineti kvalitetu posla i ekonomičnosti u zavisnosti od njegove delatnosti, ali ne možete vi to verovatno primeniti u svim delatnostima i u svim procesima rada. Bitno je da treba da postoji i taj dijalog između poslodavca i zaposlenog, razumevanje jednih i drugih pozicija i da se donese najoptimalnije rešenje. Samo sam htjela još nešto da kažem, pošto sam se pripremala za ovaj razgovor. Sad ne znam šta će gospođa Ranka, mislim, i ona je veoma pripremljena i zaista zastupa interese sindikata na jedan objektivan način. Da sindikati u Belgiji nisu prihvatili ovu uredbu obe ručke, mislim da smatraju da će možda i zaposleni biti opterećeni na taj način. Ali opet imaju pravo izbora, pa nam sada kažite na koji način će biti opterećeni i ko bi zapravo mogao da prihvati da radi 4 dana duže?
Sve ove informacije koje mi imamo, to su informacije koje dolaze normalno iz medija. Tako da možemo da uzmemo sve te informacije i sa određenom dozom rezerve. Ja, posmatrajući, imajući te informacije, mislim da sindikati nemaju razloga da budu protiv ovakve odluke. I ovo nije uredba, ovo je zakon usvojen u belgijskom parlamentu. Jer samim tim što postoji mogućnost izbora, što to nije obavezno, mislim da ne stvara nikakav problem zaposlenima. Jednostavno, zaposleni je taj koji će reći da ja hoću da radim 4 sata, po 4 dana, po 9,5 sati, i to za mene neće biti problem. U krajnjoj liniji svi mi polazimo od toga da i kada je radno vreme 9,5 sati, po svim analizama, niko ne radi tih 9,5 sati, da uvek postoje i pauze, i pijenje kafe, i prosto jedan period. Dobro, to je slupo pauze, ali isto tako znamo i svi da se neretko dešava da, iako je radno vreme 8 sati, da u nekim firmama ljudi rade mnogo više od toga. Ne, tu pre svega rade kod nas. E sada, da li se aktivno radi duže od 8? To je u svuda svetu. Znam i ljude koji mi pričaju takođe u nekim drugim zemljama. Dakle, to je ipak pojava koja se dešava. Sva istraživanja pokazuju da se efektivno ne može raditi 8 sati. Tih 8 sati vi niste produktivni. Prema istraživanjima vi ste produktivni otprilike u punoj onoj meri pola radnog vremena. E sad, ako bi se neko odlučio i rekao svom poslodavcu ja ću da radim 9,5 sati, šta mislite da bi bio odgovor poslodavca u Srbiji, na primjer? Pa, znate vi, ja juče sam sa ljudima iz moje okoline, kada sam rekla da sam danas gost i šta je tema, znate kako sam naišla na kakve njihove reakcije. Otprilike je bilo, divno je što mi pričamo šta se dešava u razvijenoj Evropi, a mi danas u Srbiji imamo stanje i treba da se borimo za prava radnika, otprilike za ona prava za koje su se borili čikaški radnici. I mislim da to uopšte nije neko preterivanje. Znate, ako vi u ovoj našoj zemlji imate zakon o radu koji se u ogromnom broju slučajeva ne poštuje, ukoliko radnik radi duže, tu pre svega mislim na zaposlene u trgovini, u ugostiteljstvu, turizmu, a da za svoj prekovremeni rad ne dobijaju nadoknadu, onda mi zaista moramo da se borimo za to da se poštuje zakon o radu koji jasno i decidno kaže radna nedelja u Srbiji traje 5 dana. Koliko i vi i svi mi znamo ljudi koji u Srbiji rade 6 dana, a po zakonu o radu taj 6. dan bi morao da bude prekovremeni rad koji se normalno ne plaća kao prekovremeni rad. To svakako jeste ozbiljna tema i tema kojom se mi, bar tako ja mislim, često bavimo. Sve. Ja sam veliki pobornik da mi pričamo o ovome. Onome što se dešava u svetu. Mi puno kasnimo za Evropom po nekim procenama nekih 50 godina. Međutim, sve ono što se dešava u Evropi kad ta dođe i kod nas. I mi moramo svi vrlo pomno da pratimo i sve ove eksperimente i sve ovo što se dešava, jer kad tad i kod nas će se shvatiti da je interes poslodava da se u Srbiji radi 4 dana, jer prema svim prvim rezultatima radnici su zadovoljni, mnogo su produktivni, na produktivnosti se ništa ne gubi i kao posljedica svega toga je u krajnjoj liniji i ušteda i samog zdravstva, jer je manje bolesti, manje odlaska na bolovanje. Dakle, ima puno, puno pozitivnih efekata i moramo mnogo ozbiljnije o tome razmišljati. Svetlana, ali se slažete da bi ova fleksibilnost dovela do efikasnijeg rada? Pa u svakom slučaju u nekom periodu u budućnosti sigurno. Slažem se takođe da je potreban dijalog, slažem se takođe da je potrebno svako rešenje koje donosi rezultate negde u razvijenim zemljama da razmotrimo i vidimo kako bi to moglo da se primeni kod nas. Gospođa Ranka je baš pomenula razvijene zemlje Evropske unije, to je veliki zadatak i pred Srbijom prilikom harmonizacije našeg zakonodavstva sa Evropskom unijom, ali mi treba da obratimo pažnju na to kad se radi proces usaglašavanja
usaglašavanja, da ne treba samo prepisivati neka pravila iz Evropske unije, da treba se rukovoditi nekim našim okruženjem, nekom našom pravnom tradicijom i naći najbolje rešenje koje donosi rezultate za Srbiju. U svakom slučaju poslodavac kad primeti neka inovativna rešenja na nivou neke razvijene zemlje, on će pokušati da to ugradi i u svoje poslovanje u okviru zakona o radu. Sadašnji zakon o radu ima na drugačiji način regulisano. Ne bi moglo bi, mislim, to bi onda bili neki prekovremeni sati, a zna se u kojem slučaju mogu da se uvedu prekovremeni sati. Tako da je potrebno verovatno izmena radnog zakonodavstva. Ovo je vid fleksibilizacije, kao što ste vi rekli. Mislim, posle korone je postalo interesantno, jer videlo se da treba ponuditi neke drugačije načine rada, da možda donose bolju produktivnost, ali u svakom slučaju mora se poći od realne ekonomske situacije i videti šta je trenutno primenljivo, koji je najbolji model. Poslodavcu treba da, mislim, ono na prvom mestu je sigurno da ostvari dobar odnos sa svojim zaposlenim i da zaposleni bude zadovoljan uslovima rada, jer će onda biti i rezultati rada uočljivi. Sad ovo je sve onako lepo, lepo rečeno, baš onako kako bi trebalo. Međutim, u praksi mi danas živimo u takvoj situaciji da poslodavac ide od toga da radi što duže, radi što više, a ja ću što manje da te platim. To može do određenog perioda. Onda ćemo se suočiti sa ogromnom nestašicom radne snage, što je već sada problem. Prema tome, sve ovo, ja se slažem, trebamo mi polaziti od naših ekonomskih i ostalih uslova, ali moramo nešto mnogo brže i prihvatati, jer sve ovo kuda ide naša ekonomija i naša privreda ide u jednom vrlo negativnom pravcu. Da nam ogroman broj mladih ljudi odlazi u inostranstvo. Da vi danas ne možete da nađete stručnu radnu snagu. Da, sve one probleme o kojima smo pričali. Sve veći problem biti što ćemo morati da uvozimo i stranu radnu snagu, a onda ne znam do kojih problema će doći u odnosu sa tom radnom snagom i domaćom radnom snagom, što je u krajnjoj liniji problem i u zemljama Evropske unije. Eto, i za kraj, da pitamo oboje vas kao predstavnika radnika, eto sada vas pitaju, da li biste odabrali možda da radite 4 dana po 9,5 sati? Da. Bi. Ima 105 dana. Da. Ja ne bih. Vi kao poslodavac, jel biste odabrali pre takvu opciju da ponudite radniku? Ako postoji mogućnost, mislim, ako će mora da se napravi analiza, mislim, kad bi mi to donelo bolje rezultate, u svakom slučaju da, ali ja lično, recimo, imala sam baš sad u poslednje vreme ovaj primer kad je bio 11. novembar, neradni dan, nekako sve svoje obaveze sam koncentrisala u ta 3 dana i uopšte nisam primetila da sam imala više slobodnog vremena. To je neki samo da vidimo što kažu naši gledalci. Da li ste vi za manje radnih dana, a više radnih sati u toku ta 4 dana? 80% je reklo da, 20% je reklo ne. Znači, poznajem radnu snagu. Da, dobro, vidjet ćemo. Pa svakako, da, nekako ljudima je verovatno lakše da imaju jedan slobodan dan više, a da za ta 4 dana budu produktivniji. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti ovdje. Hvala vam.